Sama činjenica da postojimo 10 godina govori sama za sebe. To znači da su u ovom udruženju pravi heroji, heroji koji biju najteže bitke, i činjenica da smo se okupili u ovolikom broju sama za sebe puno govori. Odlučili smo se na jedan neobičajan način da beležimo jubilej šetnjama, odnosno krugovima šetnje, i to su krugovi ljubavi, podrške, razumevanja. I na ovaj način odaćemo poštu našim članicama i članovima koji, nažalost, nisu više sa nama. Popis sam isključivo punim srcem i ovde je čista ljubav, zaista čista ljubav, kako sa medicinske strane, tako i sa ljudske strane. 10 krugova kratkih kao podrška, puni ljubave, ljubavi, sreće, i zaista sreće, istinske sreće, iskonske sreće, ljubavi, umesto bilo kakvih prijema, druženja. Ovo je, ja mislim, najdivnije druženje, biti ovde sa ljudima koji zaslužuju sreću i svu podršku svih građana. Kako da idemo? Prvo osnivanje društva je bilo 2007. godine. Osnovao ga dr. Vukašin Antić i tad se je zvalo Udruženje za borbu protiv raka. Da ono. I posle toga imalo je društvo i uspona i padova i sve, pa je onda to mirovalo dugo, i onda 12. maja 2014. nova garnitura pokreće ovaj sve, i od tad, znači, mi računamo da zvanično postojimo, jer smo i pod drugim nazivom. Društvo onkoloških pacijenata, skraćeno DOP. Mi jesmo heroji koji bijemo najteže bitke. Prvo je mnogo teško saznati dijagnozu. I ti prvi trenuci po saznanju dijagnoze su, mislim, šok za sve. Onda je šok za porodicu, kad vi porodici saopštite, ali kad presečemo u glavi i kad kažemo hoću da živim zbog sebe, zbog porodice, zbog voljenih, onda je sve nešto drugačije, onda krene ta prava borba, a nije lako. Znači, tu su terapije i hemioterapije koje se različito podnose, i zračne terapije, i u svemu tome, znači, ako mi nismo jaki, ako mi nismo borci i ako nemamo podršku porodice, izostane pobeda. Ali ako postoji volja i vera da ćemo da uspemo, ako postoji podrška, znači uspeh je ono. Tako da, juče je od prisutnih, pa ja mislim, jedna polovina može da se računa u izlečene pacijente. Prvo, čekanje, konzilijum, pa ima sad, dolaze konzilijum, ali ranije se išlo u Nišu su gužve katastrofalne bile, ja sam išla i za sebe, ne, ali za sestru, za brata, i to je sve psihički slama čoveka, znači, i onda, i to je neka vrsta borbe, pa onda na trenutku izgubiš volju, pa ne mogu, pa opet dobiješ volju zahvaljujući porodici, prijateljima koji podržavaju, i onda to ide, nekako se lakše podnosi. Onda hemioterapije, sreća sad ovde u Vranju, se veliki deo terapija prima u Vranju, to je olakšanje mnogo za pacijente,
ne idu, da li će sanitet, pa loš sanitet ili prevoz lični, sve su to neki problemi koji idu uz to, uz bolest i naravno, kažem, sve zahvaljujući podršci, sve može da se podnese, ali podrška porodice je broj jedan. Ko je vama bio najveća podrška? Najveća podrška su uvek je porodica, tu su bili unuci, tu su bili sin, ćerka, suprug, prijatelji, komšije, svi, imala sam veliku podršku stvarno. Na trenutak se padne, što perši ljelja, ali ponovo, kad vidiš sve oko sebe, onda dobiješ neku snagu i kreneš dalje. Ja sam se dva puta suočila sa tim, prvo je bio ginekološki, pa onda recimo debelog creva, ali hvala Bogu, evo, i dan danas funkcionišem dobro i živa sam. Idemo dalje. Ja sam čula skoro jednu rečenicu: sa tim ležem i sa tim se budim. Koliko god da mi je dobro i koliko god da se dobro osjećam, ja sa tim ležem i sa tim se budim. Yes. To je tačno. To tačno? To je tačno. To je što ja kažem, jednom dijagnoza, uvek dijagnoza. Ja, prošlo je 5 godina, 5,5 godina, znači, posle operacije, eto, da kažem, računam se u izlečenog, ali ja se tako ne osjećam. Jer ja svaku promenu u organizmu vezujem da slučajno nisu metastaze. Da slučajno nisu metastaze, jer bilo šta novo da se javi, sve se kreće iz početka. I tako da... Jeste, to je kod svakog od nas je tako. Znači, ne možeš da budeš opušten, sad sam ja izlečen i to je završeno. Ne, nije tako. Znači, uvek moramo da budemo oprezni, uvek moraju da se rade kontrolni pregledi. Znači, sad, kad prođete 5 godine, posle toga idemo na godinu dana, ali treba osluškivati svoje telo i reagovati na vreme. Pomenuli ste kontrolne preglede, koliko su oni bitni i koliki je značaj prevencije? Značaj prevencije je veoma veliki. Ja mislim da mi doprinosimo na tome, da podignemo svest kod ljudi. Možda smo malo i dosadni, stalno se javljamo, stalno se pojavljamo, stalno pričamo o prevenciji, ali ja mislim da jedan život da bude spašen s tim našim pojavljivanjem na televiziji, da je to korist i veliki uspeh. Sad kažu ljudi obično gužva je u zdravstvu, haos je u zdravstvu, međutim, za preventivni pregled, znači ne mora sad ja odem i tražim odmah da budem pregled, zakazuje se, u redu, zakazaću za mesec, dva, ali ću taj preventivni pregled da odradim. Na kraju, ako je tamo gužva, pa ne mogu da stignem, pa eto, neću da čekam, pa bolje i privatno da se plati pregled. To je, znači, neko smanji cigaretu, neko smanji izlazak u kafić, neko smanji šminku, ali se odvoji za taj preventivni pregled i sve može, znači, da ono, ali je najbitnije da se ima volja i za taj preventivni pregled i za sve. Studije su pokazale istraživanja da kancer koji se otkrije u nekom početnom stadiju može da se izleči. Da, jeste, kad se otkrije prvi, drugi stadijum, veće su verovatnoće da se i veći procenat prilikom izlečenja, već kad bude to četvrti stadijum, onda tu već malo teže. Znak pitanja. Znak pitanja je da li može i koliko je, tu ima da je 5 godine preživljavanja. Zbog toga je preventiva i najvažnija. Da, jer vidite vi, oko 40.000 na teritoriji Srbije oboli tokom jedne godine od karcinoma, od toga polovina izgubi bitku sa karcinomom, samo zato što se na vreme ne ode. Jer uvek postoji nešto. Prvi od simptoma, znači, anemija se javlja. Mi anemiju zanemarimo. Znači, to je nešto anemičan sam, nema veze, to ću da sredim, usput, tako sredim, ako ne ništa. To traje godinama, a to je nešto što uvek rade gvožđe, negde gvožđe odlazi. Treba, znači, stvarno uvek postoji jedan simptom koji ukazuje na nešto, da nešto nije u redu u organizmu, nešto se dešava i treba da se reaguje na vreme. Kako se eto sa ovom bolešću bore žene koje imaju određenu vrstu invaliditeta? Pa, hoćeš li ti?
Pa, mi uglavnom svi imamo neku vrstu invaliditeta, ali tu je, znači, volja i pažnja bitna. Pažnja porodice, znači da to ne smeta bračnom partneru ili nešto. Onda da jednostavno, ako nema neke fizičke nedostatke vidljive ili nešto, znači sve je okej. I za vidljive nedostatke sad postoje, znači sve moguće, i ortopedska pomagala i sve, tako da nije to, znači, ali je najbitnije da se u svemu tome ne izgubi volja i samopoštovanje. To je najbitnije, jer ako ja poštujem sebe, nije mi bitno da li će neko da me pogleda i kako će da me pogleda, zašto ja tako izgledam ili nešto. Da. Mi u društvu, znači, činimo sve da nekako tu psihološku podršku pojačamo, jednostavno da ukažemo na nešto što smo prošli, jer mnogo ima novo otkrivenih i mnogo ima mladih. I onda svi mi stariji, naročito ja, što smo prošli kroz sve to, ukazujemo na nešto što bi trebalo da se obrati pažnja ili nešto. Mi kad se sastajemo, petkom se sastajemo uvek od 6 do 8, mi razmenimo iskustva, ali se tu ne priča o bolesti, o mukama, o problemima kroz koje prolazimo. Ne, mi tu pričamo, a zašto ne vidiš i ovo? A ja sam bila tamo, možeš i ti da odeš ili nešto. Razmenimo neka iskustva koja će svakome po nešto da pomognu. Da ono, inače tamo čujem neko, ne voli da dođe, tamo se priča o bolesti. Ne, ne pričamo mi o bolesti, nema žalopojke, nema kukumavčenja, nema ništa. Mi tamo pričamo, ma mi se i smejemo i sve, još nam fali kolo, ali nam je mala prostorija. Tako da uvek posle tog druženja petkom, mi nekako raspoložne odemo, onda razmišljamo, pa mogu i ja to. Svako, znači, ko dođe da ono, tako da... Savetujete jedni drugi. Da. Da. A to što kažete vi, postoji diskriminacija, mislim da kod nas bar ovde, puno žena sam srela koje razmišljaju na taj način, a šta, eto, ako ukloni dojku, ako odstrane joj matericu, pa nemoj sutra da me muž ostavi. Pa valjda nisi u braku samo zbog toga, jer tu smo i u dobru i u zlu. Nije samo kad nam je fino i kad lepo izgledamo. To je život. Da, nikad se ne zna kome šta može da donese život i da napravi neke nedostatke. Uprko svemu, vas dve ste dve pozitivne žene. Trudimo se. Koliko je ta doza pozitivnosti bitna i taj osmeh? Mnogo. Ja to iz iskustva, znači ja i kad mi je najteže bilo, ja sam uvek imala osmeh na licu, tako da, jer ja sam od karcinoma izgubila i majku, i brata, i sestru, i u vreme kad sam primala hemioterapije, ja sam negovala nepokretnu sestru, tako da, ali se po meni nikad na ulici me niko nije video, ni da plačem, ni da se sekiram, imala sam ja te krize, imam i sad, znači da ono, ali taj osmeh na licu i mene pobedi, pa onda i pozitivno utiče na ostale. Ja mislim da je čak i 50% ta pozitiva čini da ishod bude pozitivan što se tiče toka lečenja. Znači, ako je osoba pozitivna, pozitivno razmišlja, ishod će biti pozitivan. Padneš li duhovno, onda je strašno. Psiha. Jeste. Sve dolazi iz glave. A recite mi, oni koji eto možda posumnjuju ili imaju neki simptom, kome mogu da se obrate? Sa druge strane, kako oni mogu da se priključe vašem udruženju ako otkriju to da boluju od kancera? Pa našem udruženju svakodnevno mogu da se priključe. Recimo, pita neko kog zna, na kraju mi sad od pre par dana imamo svoj telefon, broj će biti objavljen na grupi koju imamo, znači telefonom imamo sekretara koji isto ima, tu je predsednica, znači bilo kome od nas da se obrati, samo dođe na kraju ako nije u mogućnosti da dođe. Telefonom popunimo pristupnicu,
kad može, znači petkom su nam druženja, mi smo pokušali i češće, ali mala nam je prostorija, hladno je, nemamo toalet, znači i onda nisu uslovi za češće sastajanje, ali petkom, znači bude nas po desetak, popričamo, posmejemo se, pošalimo, razmenimo iskustva, dogovaramo se šta treba i tako. Ono što je najvažnije, tu vlada jedan pozitivan duh, pozitivan. Nema priče o bolesti. Ne. Zastupljeni smo na društvenim mrežama, imamo sajt, imamo na Facebook stranici, Instagram stranica, Viber grupu, znači svuda svi smo dostupni i javljamo se na telefone, na naše privatne telefone kad neko pozove za neki problem, nešto, tu smo. I sve što treba mi objavimo na grupi, znači I kao eto žene koje su se borile i izborile ono što je najvažnije i najbitnije i prošle kroz ceo taj tok lečenja, šta biste eto rekli ljudima koji su eto možda tek sad otkrili i tek treba da prođu kroz sve to? Pa, prvenstveno znači i da se otkrije nešto, znači preventiva je bitna. To je broj jedan, znači u svemu. I da se ništa ne otkrije, znači bar jedan put godišnje da se ode neki ultrazvuk, nešto, zna se za žene ginekološki, dojka, za muškarce prostata, pluća i to sve. A ako se i otkrije, znači nema gubljenje vremena i nema gubljenje volje i vere. Znači mora da se veruje da mora da se pokuša, da mora da se pobedi i kad mi sebe ubedimo da to mora, idemo samo napred. I to je. Pa jeste, to je Ljilja što je rekla. I samo moram da dodam da mi sad imamo i dva projekta su nam prošla. I jedan je za srednje škole. To je, konkurisali smo kod Trag fondacije. Čuvaj. Projekat je namenjen deci srednjoškolskog uzrasta. Da se edukuju za obavljanje samo pregleda dojke. Znači, to će biti nekoliko radionica u sve srednje škole, 6 koliko ih imamo na teritoriji Vranja, i da se odradite PŠP, prikazi kako deca da nauče da samo kontrolišu, obave samo pregled dojke. To su ujedno i neki dalji planovi društva. Da, naši dalji planovi društva. I imamo još jedan, to je gradski. Tu nam dolazi psiho-onkolog iz Beograda, Sandra Bjelac. Ona je prošle godine bila jednom, sad imamo 4 radionice. To je namenjeno ljudima koji su trenutno na lečenju. To je psihološka podrška. Mogu da razgovaraju sa psiho-onkologom, pošto mi nemamo ovde, imamo psihologa, ali oni se ne bave tim pitanjima. Tako da je ovo pravi pogodak baš za ljude koji se trenutno bore, a čak i ove naše starije članove koje imamo, kome je teško, ima puno koji su pali bez obzira što su pobedili bolesti, izlečeni su donekle, ali psihički su mnogo pali. Naročito osobe koje su same, koje nemaju podršku, porodice, oni su ugroženiji. Šta najviše umori čoveka u tim trenucima? Pa nakupi mu se sve, recimo ko teško podnosi hemioterapiju, pa onda ako nema ko kući da mu pomogne, što kaže ceca, sam je ili nešto, pa onda neko kaže što nisi ovo, što nisi ono, i onda se čoveku u glavi sve to, i onda kao dosta mi je svega, i dok krene da tone. Kad krene da tone, da gubi volju, da ono, sve se, znači, bole se drugačije manifestuje, težije, prelazi u teži oblik i sve je drugačije, znači, tako da... Vi ste pomenuli i srednjoškolce i tu edukaciju koja je namenjena njima. Koliko je to bitno da se eto i mladi ljudi upoznaju sa svima? Pa veoma bitno, jer kad mi steknemo tu kulturu življenja od početka, od mlađih dana, onda nadalje sve to ide lakše, onda postoji taj kolotok i onda znam da moram jednom godišnje ili ajde 2 godine da odem da uradim taj pregled ili samo pregled dojke kući pa se napipa nešto i da se reaguje. Smanjen je taj prag godina doba života gde se javljaju karcinomi. Sad vrlo mladi, nažalost, znači stres, vreme ovo u kome živimo, ishrana,
ali mi ne možemo na to da utičemo, to je tako svuda u svetu i kod nas, nismo mi samo kod nas u Srbiji, nego je svuda, čak i u ovim razvijenim zemljama i veći procenat oboljenja nego kod nas, ali to je sve način života. Znači preventiva i preventiva. Preventiva, da. Stres je ukidač stvarno i ovo što kaže Ceca, mnogo je mladih, znači sad je toliko ta granica pomerena, a drugo, mi smo, kad smo konkurisali u ovoj agenciji Trag za projekat, morali smo da radimo anketu i radili smo sa srednjoškolcima anketu i tu se pokazalo da srednjoškolci stvarno imaju mnogo nizak stepen obrazovanja što se zdravstva tiče. I onda je zbog toga baš će sad ove radionice, nadamo se da će da pomognu, jer kažem, sve se kod mlađih i mlađih javljaju karcinomi. Deca, ko to što je? Pa ja sam na kraju. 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 Pa ja sam na